Šta da shvatim? Šta da shvatim, jebote, gomila ludaka koji se koprcaju po podu ko teletabisi, ono, valjaju se u farbi, skiče ko svinje, jebote. Pa druže, ako voliš farmu, uzmi, okreći vrtić, radi neki molevaj, nešto korisno, jebote. Slušaj, ono, tamo je bila umetnost koja te tera bude i lepo i neprijatno. Pa jeste, srećo, vrlo je neprijatno kad mi šljusne farba sa guzice nekog lika na facu. Pa trudim se, Kevin. Evo, baš sam pročitao onog Japanca što si mi dalo. Kineza, ali nema veze. Isto to sve, svi smo Srbi.